potrudite se da to što kreirate na najbolji mogući način bude prilagođeno vašoj publici. Ljudi vole da čitaju. I za ono što ih zanima, naći će vremena da čitaju. Ako imamo previše ciljeva, nije realno da će se oni ostvariti. Znači, olakšajte ljudima koji već dođu na vaš sajt i konzumiraju vaš sadržaj, da ga lako podele na ove društvene mreže. Ivana Ćirković je konsultant koji se bavi digitalnim marketingom 12 godina, internacionalni trener, predavač i vlasnik agencije za savjetovanje Kickstart. Kroz svoje iskustvo radila je sa neprofitnim organizacijama, malim srednjim preduzećima i državnim institucijama. Pored toga, Ivana je vlasnik ženskog sajta Organ Vlasti kao jedan od predavača Extended Skills treninga na temu marketinga društvenih mreža, SEO i pisanja za web. Gde ste, drugari, opet mi sa vama. Konačno, nismo se videli dugo vremena, sada smo krenuli jednim jakim tempom. Snimamo svake nedelje po više epizoda, tako da nešto nećemo propustiti, a nadam se da ćete to i primetiti. Danas sa nama Ivana Ćirković, marketing mag i stručnjak. Već više od 10 godina čini mi se da si u industriji. Pa kako si nam? Evo, odlično, hvala kako na pozivu, zdravo svima. Ide, gura se. Dobre, to je bitno. Hajmo odmah, onako da pređemo za stvar naših gledalci, vidim ja po analitici da preskaču onaj deo kao kada pričamo ovako namerno, da razlačimo. Ajmo, odmah to. Kako postaviti uspešnu strategiju, marketing strategiju za kompaniju? Ajde da kažemo da imamo neku malu kompanijicu kojoj treba marketing nastup, ajde tako da kažemo. Da. Pa prvo i osnovno je da se demistifikuje taj marketing u smislu da ljudi misle da je to nešto izvan biznis plana i biznis strategije kompanije. Znači, da bi bilo kakva marketing strategija, bilo malog, srednjeg ili velikog preduzeća, bila uspešna, ona mora da bude u ravni sa biznis strategijom kompanije. Što znači da neko, da li in-house ili neko koga angažujete da vam pravi tu strategiju, mora da bude upoznat sa biznis ciljevima vaše kompanije i preduzeća, da bi na osnovu toga postavio strategiju. A šta je strategija? Strategija je akcioni plan, alfa i omega, plan aktivnosti i koraka koje preduzimate da biste ostvarili neki cilj. Povećanje prodaje proizvoda ili usluge, brand awareness, popularnost, šta god da vam je. Znači, mora prvo i osnovno da bude u ravni sa tim nekim biznis ciljevima, što znači da morate da otvorite vrata marketing stručnjacima, da vas upoznaju iznutra, da bi prosto mogli da postave stvari i tu osnovu kako treba. Cool. Dosta ljudi onako ne voli da pravite planove, ne voli da piše strategije, pogotovo ne biznis strategije, kamo ni marketing strategije. Pa odakle treba da krenu? Ono, kao, koji su to početni koraci pri kreiranju strategije? Pa, znači, kad se saznaju ti neki biznis ciljevi, marketing ciljevi, treba da ih prate, treba da se uradi SWOT analiza, znači da se odredi koje su to prednosti i mane, koje su pretnje i prilike koje vi kao kompanija imate, i na osnovu toga vi upoznajete u stvari gde je to, gde ste jaki, šta je to što vam fali, nedostaje, kako biste mogli da definišete na kojim frontovima i na koji način ćete da radite i funkcionišete i da sprovodite te korake ka ostvarenju i realizaciji te strategije. Znači, SWOT analiza je nešto što je osnova i to je preporučljivo da rade ne samo marketingaši, nego da uključite što veći broj zaposlenih. Jer prosto što vi i vaši zaposleni bolje znate vašu kompaniju, bolje ćete moći i da se pozicionirate i da radite i da napredujete. Jer masu puta se dešava kad radim sa klijentima da oni negde i previde te neke stvari gde su slabe, gde recimo misle da su im nešto prednosti, a u stvari mi koji vidimo sa strane i koji malo drugačijim očima to posmatramo, im ukažemo da su možda to neke greške što oni vide kao prilike i preokrenemo stvari u drugom planu. Tako da SWOT analiza je neki taj, nakon početnog koraka, drugi korak koji treba uraditi da bi ta strategija bila uspešna i postavljena na onako još čvršće noge. Koliko elemenata trebamo navesti? Tipa, da li je dovoljno 1, 2, 3, kao ok, ovo su mi možda prednosti mane, ovde da li je treba izlistati tipa 30 tih stvari ili kao biti direktniji? Ne bi ja tu kvantifikovala. Znači, prosto se radi, ući što dublje u tematiku. Uopšte ne treba bežati od toga, ne znam, ajmo da radimo samo 3 do 5 navesti. Ne, to se radi sa ciljevima.
njih treba onako fokusirati i što više svesti. Dok kad pričamo o tim prednostima manama, što više je to bolje, jer prosto iz toga će iznedriti se gomila stvari za rad. Ako idete kampanju po kampanju, vi ne morate sve to što budete iz SWOT analize uradili, ne morate sve iskoristiti, ali ćete imati more informacija i podataka za obradu, za dalji napredak, nevezano od nekog konkretnog sad slučaja i kampanje koju imate da radite. Tako da, to vam je onako, što dublje, to bolje. Znači, i svašta lepo može iz toga da se iznedri. Znači, SWOT analiza nam pomaže da jasnije vidimo širu sliku našeg preduzeća, da tako kažemo, i poslovanje. Ok, spomenuo si ciljeve, što je super da se nadovežemo. A kako se postavljaju pravilno ciljevi kada su u pitanju poslovni neki rezultati? Da, to što oni, sad opet još jedan akronim, SMART ciljevi. Da, ciljevi, i tu treba biti onako već konkretni. SMART ciljevi su ciljevi koji treba da budu specifični, da budu merljivi, da budu realni i relevantni za realizaciju i da budu u određenom vremenskom periodu. To nam sve treba da bismo, prosto, ako imamo previše ciljeva, nije realno da će se oni ostvariti. Treba se fokusirati na 3 do 5 ciljeva koji su u nekom određenom vremenskom periodu. Zašto u nekom određenom? Da bi se mogli meriti, da bi se mogao pratiti napredak i uopšte da li to što radimo ima efekta, ako nema, ajmo da se vratimo korak unazad da nešto promenimo. I treba da bude relevantno sa našim biznisom. Iz tog razloga je neophodno da marketing strategija prati biznis strategiju i biznis ciljeve. I prosto na taj način kad tako postavimo stvari, onda možemo da lakše kreiramo plan i korake koji su potrebni do ostvarenja tih ciljeva. Da. Uglavnom, marketing se deli kao ili na prodajni onaj deo ili na brand awareness. I sad, dosta onako klijenta pita kao da li meni treba jedno ili drugo, šta im ti odgovaraš u tim situacijama? Pa to zavisi od toga koje su njihove potrebe, odnosno koju vrstu kampanju hoće da rade. Prosto nekada se radi jedna i druga, recimo ako je nova kompanija, novi brend u pitanju, morate da radite i brand awareness, da biste mogli da uradite prodaju. Prosto nekako po mom nekom nahođenju i merilima i iskustvu, nije mi kvalitetno raditi direktnu prodaju pre nego što upoznate ciljnu grupu sa time ko ste i šta ste. Tako da sve zavisi od klijenta, od potreba njihovih i od toga kakvi su njihovi, na kraju krajeva, poslovni ciljevi. Šta je posle ciljeva? Ok, postavili smo ciljeve. Imamo SWOT analizu, znamo prednosti mane, šta je možda sledeći logičan korak u tom spletu? Neki sledeći logični korak, iako bi to možda trebalo da bude i pre, ali ajde da kažemo, malo neka firmica, nova, da definiše ciljnu grupu. Kako se to radi? Kako se definiše ciljna grupa? Da, pa tu se kreira ona famozna buyer persona, odnosno fiktivni prikaz idealnog vašeg kupca. Gde vi bukvalno odete, i to je nešto što se isto radi kao i kod SWOT analize, što dublje to bolje, što detaljnije, gde ćete vi da zamislite kako izgleda savršena osoba koja bi koristila vaš proizvod ili uslugu, od toga da li je muško ili žensko ili su oba pola, uzrast, afiniteti, podneblje gde živi, kakve su sklonosti, prosto što detaljnije uspete da opišete sebi tu osobu i koje afinitete, sklonosti ima, to ćete moći bolje da znate kako da definišete komunikacijsku tu neku stranu strategije ka brand awarenessu i ka sutrašnjoj prodaji tog proizvoda ili usluge. Tako da, na taj način se radi. Potrebno je da, znači, bukvalno, opet, uključite više zaposlenih iz vaše firme, jer to je taj brainstorming moment gde vi definišete vašu ciljnu grupu. Kad ste je definisali, onda dalje je korak da idete da tražite gde je, da biste znali gde ćete da ih hvatate za gušu sa svojim strategijom i tim planovima. Tako da, to je to. Da li bi ti nešto dodao? Pa mislim da ne bih, to je to, što dublje istražiti. I sada je onako jedan veliki trend da napraviš taj neki virtualni profil svog idealnog kupca i da bukvalno nađeš takve ljude koji se ponašaju na internetu i da im upropasti život tako što će znati sve o njima. Bukvalno, evo, jedna naša agencija, to je, taj da kažemo, firma marketinška koja se bavi istraživanjem tržišta, uglavnom preko LinkedIna,
Bila nam je gošća Maja Lazarević, pozdrav za nju ovde. Bila je kod nas i baš je pričala o tome i bio sam kod nje na edukaciji. Oni proganjaju one ljude po internetu, nađu ih na Facebooku, nađu ih na Instagramu, prave sve beleške o njima, svaki mogući pokret koji spada tu. I to je to, ono kao, to je njihova core usluga posla koja se bavi istraživanjem tržišta na jako dubokom nivou. I kada znate kada čovjek leže da spava, s kim ide preko dara, s kim šeta da jede, onda bukvalno imate presud tome, ok, ono kao, on konzumira i takav sadržaj, ajde da mu plasiram. Ne. Tako da... Znate gde da ga presretnete ili ono kao? Pa da. Koju ono... vrstu sadržaja dati, kad na koji zapravo, način? Zapravo, ono, svi mi se ponašamo kroz neke obrazce ponašanja, yes. Ono, i što više ovako gledaš brojke u marketingu, to kao, ok, svi smo isti kao samo u nekim drugim, znaš, kao oblicima, ali... Ok, imamo customer persona ispred nas, imamo neke ciljeve, šta radimo sa tim dokumentom, papirom koje smo krenuli da popunjavamo, da pošaljamo kažemo, šefu da spopali. Može kao, ajmo povišica. Onda, kad smo to definisali, gledamo gde su, pošto su svi danas na internetu i bez interneta se ne može, onda gledamo gde se ta ciljna grupa nalazi, na koji način koristi internet, na kojim su društvenim mrežama i shodno tome, to nam pomaže da što detaljnije i konkretnije kreiramo strategiju. Što znači, recimo, da smo neka firma koja targetira milenijalce, mlađe ljude, ići ćemo na Facebook, idemo jer su svi tamo, ali je Facebook postao onako, on je kao neka moderna pijaca. Svi su danas tamo i svakakav je sadržaj i jako je onako teško istaći se ako ne platite reklamu tamo, ali recimo ako ste neki brend koji se bavi sportskom nekom opremom, nudi, ići ćete na Instagram jer je sport vizuelan je, fotografija govori dosta toga, video sadržaj i dalje je primat, tako da to su sve neki formati koji na Instagramu prolaze, a sportaši koriste Instagram od toga da se pohvale kako izgledaju, kako vežbaju, gde idu, planinare, koju opremu koriste, tako da kad vam je to ciljna grupa, znate da koriste Instagram, idete tamo, Facebook naravno koristite jer je vlasnik Instagrama i lakše vam je za korišćenje reklamiranja tamo. Imaćete uz to naravno i sajt i blog sekciju na sajtu gde ćete da opisujete benefite. Znajući sve ovo prethodno što smo uradili, imate vaše prednosti, mane, koje su prilike, istražili ste konkurenciju i tržište i svega toga iznedrili neki plan objava, tema koje možete da obradite. To ćete sve da obrađujete posle na sajtu kroz tu neku blog, vesti, novosti, sekciju, kako god je nazvali. Prosto vam je neophodno da imate neki dinamični deo na sajtu da bi vam se ja, Google vraćao i indeksirao vas za nov sadržaj. I onda taj sadržaj koji imate na svom sajtu ćete promovisati na onim društvenim mrežama gde se vaša ciljna grupa nalazi. Nije neophodno da otvarate društvene mreže sve, jer nije ni realno i gubljenje i novca i vremena, prosto idete tamo gde je vaša ciljna grupa. I komunicirate ne na način ja pa ja, najbolji sam, vidi mene, ne iskačete iz frižidera i svih mogućih pop-upova, nego prosto kreirate relevantan sadržaj koji neće biti prepromotivan, nego će biti takav da pruži vrednost, da reši problem, odgovori na pitanje vašoj ciljnoj grupi i na taj način, tek kad ste to uradili i dali vrednost, možete da očekujete povrat, da na kraju onda kažete ok, pogledajte naše proizvode ili ne znam, podelite ovo sa prijateljima da se čuje za nas, opet u zavisnosti šta je mi onaj core cilj, da li brand awareness ili prodaje. Koji tip marketinške kampanje? Da, pogotovo kada ljudi otvaraju biznis profile, oni najviše vole da kače fotografije i video snimke i očekuju da će one samo od sebe biti viđene drugim ljudima. Aha. Onako bez da plate nešto. Na Instagramu je to još uvijek moguće i to je još uvijek cool. Mislim da neće tako biti u narednom periodu, ali na Facebooku to je izumrelo. Da. I ko bi rekao na kraju da kao društvene mreže služe da bi se družili. to je da, pa, mislim, mora to da se pogodi takav moment i takav neki genijalni sklop sadržaja da postane viralo, toga je danas sve manje. Prosto izašli smo iz onog besplatnog dela korišćenja Facebooka i odavno smo već u pay-to-play varijanti, tako da je svima sad to jasno. Jednostavno ne možeš, osim ako nisi
Dino Mudroli je, pozdrav Dino, on sa svojim, ovaj... Ne, ali ima, to je skroz druga stvar. Jedno je komunicirati kao kompanija na društvenim mrežama i kao imati funny stranicu da je sve smešno, fluffy, super, interesantno ljudima da klikću. Kad si kompanija, čekate šef nad glavom, kao ono, kao, ej, moraš po nekim, ono, brand, guidance, pravilima ima da radiš, ono. Pa onda njegov šef ima neku drugu zamisao, ono, kao, ej, pa ne može ta, to, taj logo da stoji tu, mora levo, desno, 5 cm od ozgo. Znaš, i onda kao, ok, kad imaš toliko ograničenje, kao ne možeš da pričaš o tome, tome i tome. Ne ulazimo u politiku sport i ovo. I onda kao, kad imaš 300 ograničenja, kao, ajde ti budi kreativan u ovome. Da, pa dobro, to jeste. Slažem se sa time, ali onda ide moment, ako već postoji toliko ograničenja, onda nije apsolutno strašno povući se korak dva nazad, čekaj, stani, polako. Ajmo da radimo onda, evidentno je potrebna edukacija, bilo da ste eksterni ili interni marketing stručnjak, onda radite sastanci, edukacija, dogovori, prosto da se ljudi koji odlučuju upoznaju i da shvate zbog čega je važno da se radi nešto na način na koji se preporučuje. I da to pomeranje logova 5 cm, milimetar gore, dola, levo, desno, nije od presudnog značaja i okej, okay, definišu se teme koje mogu da se pričaju, koje ne, ali to su opet onda one stvari koje se rade na samom početku. Prosto malo je i neprofesionalno doći toliko duboko do, recimo, predrealizaciju kampanje i da se onda kao, e, ne, ne može. Onda se, u mom slučaju, ja uvek ono, malo napravimo pauzu, ajmo da se vratimo na ono kao malo pre, da vidimo gde škripi, šta, kako, kako mogu da vam pomognem da objasnim da bolje shvatite zbog čega nešto bi trebalo ovako, ništa ne mora. Znači nije, ali bi bilo poželjno i pohvalno i donalo bi bolje rezultate. A to je uvijek ta borba, ono, između... Jeste. Ajde, kažem, nebitno da li to agencija koja stoji pored klijenti ili si zaposlen u firmi, uvijek ima ta borba klijent ili šef ima jednu viziju, ti imaš drugu, cijela grupa ima treću, šta očekuje tebe. Imam primjer, jedan što se toga tiče, pošto je moj sad, poslednjih godina primarni deo posla, content marketing i uopšte SEO copywriting. Odlično, pokrećemo i te teme. Odlično. To je bila 2015. Napisala sam tekst o content marketingu, koji kod nas tek počeo da se razvija. I taj tekst dosta dugo je bio prvi na prvoj strani, do pre par meseci, sad je drugi. Mi je doneo nekoliko klijenata. Prvi od klijenata koji mi je došao sa tim preko tog teksta je bio jedan stariji gospodin, mala privatna firma, franšizu neku ima, i kao bukvalno je bilo dobar dan, ja sam taj, hteo bih da vas angažujem, pročitao sam content marketing kod vas, sad razumem šta je, kao, jel mogu da vas angažujem da mi pospešite prodaju. Naravno, ajmo da sednemo na sastanak, i stvarno došla sam na sastanak koji trebao inicijalno da traje nekih sat, sat i 15 minuta, 4 sata smo sedeli, jer stvar koju on mene pitao kad smo se videli je bilo, ok, vi meni napišete tekst i koliko će to meni para da donese? I vi onda shvatite da sedite sa čovekom koji zaista nema elementarno poznavanje materije, da je on u svojoj glavi od svega, a ja sam zaista se potrudila da budem dosta detaljna i da opišem šta i kako. Mi smo sedeli 4 sata, ja sam onako do sitnih, od najsitnijih detalja objasnila šta, kako i kakav je to u stvari proces. To je bio novembar mesec. Zahvalio mi se i javio mi se posle 4 meseca. Dok mu je sve to sleglo, dok je proverio šta, kako, i mi smo krenuli da sarađujemo. I posle mesec i po dana, saradnja je tekla tako da sam ja trebala da mu radim content marketing za njegovu firmu, proizvode koje ima, franšizna je prodaja u pitanju, znači B2B. Posle mesec i po dana je usledio prvo jedan poziv na televiziju, drugi poziv na televiziju. Imao je dva radijska gostovanja, uporedo sam uradila i društvene mreže Facebook i Instagram. I Facebook mu je dan danas najaktivniji, gde mu se druge firme javljaju da preuzimaju taj proizvod. U pitanju je porodična pekarska proizvodnja, gde oni, znači, bukvalno te proizvode koje imaju, drugim pekarama, satrlovima, prodavnicama nude.
gde bukvalno preko Facebooka nam sad stižu ljudi, preko bloga, tekstove koje pišemo, jer imaju neke specifične proizvode koji nisu baš onako svakodnevni u svakoj pekari, tako da je to bilo onako vrlo jedno zanimljivo iskustvo. Mislim, od teksta jednog šta sve ove proizađe, ali opet se vratimo, edukacija je ključna, kako same naše ciljne grupe kroz naše proizvode i usluge, s druge strane tako i samih naših zaposlenih, šefova, klijenata sa kojim radimo, jer ne znaju ljudi sve, niko ni ne može da zna sve, ali zato smo tu mi, ja, Marta, ti sa tvojom emisijom i ove ljudi koje dovodiš, da prosto poradimo na tome da se edukujemo više, jer je bolje za sve nas. Definitivno, tako je nastala ova emisija baš. Meni je bilo onako zadovoljstvo da ugostim te ljude, da popričam sa njima ovako uživo, a verovatno ljudima da slušaju to. Kako ne? Mislim, brojke to pokazuju. Toga su tu. Brojke su tu. Imamo organski rast. To je pobjeda. To je u stvari najveća pobjeda. Da. Tako da, okej, okay, da se vratimo na stvar. Gde smo stali? Da. Odredili smo ciljnu grupu, bar personu, gde idemo. Pokrili smo ono... Jesmo. Ajde da pričamo o sadržaju, baš sad. Kako sadržaj najbolje prolazi i tipa da li imaš neke univerzalne stvari koje prolaze, ne prolaze ili je sve individualno u zavisnosti na... Pa individualno je. Postoje ljudi koji kažu da je sad kreiranje sadržaja šablonsko. Pa nije baš. Opet sve zavisi od toga koji kanal komunikacije koristite. Nećete isti sadržaj kreirati za svoj sajt i za društvene mreže. Ono što je osnova kod sadržaja, što ja svima preporučujem, krenite od sajta. Znači, društvene mreže su sjajne i ja ih obožavam i provodim možda i previše vremena na njima, ali društvene mreže nisu naš medij. Društvene mreže su tuđe i mi igramo tamo po tuđim pravilima, sutra može Zuckerberg da nam ta pravila promeni i da ostanemo bez svega. Tako da uvek savjetujem da, bilo da krećete tek sa nekim biznisom, sa nekom idejom ili već imate, a krenuli ste ga na društvenim mrežama, napravite sajt, jer nikad ne znate šta će sutra da se desi i kako može da se promeni, da ostanete bez svega tog sadržaja koji ste kreirali. Što se tiče sadržaja za sajt, tu od pored onog osnovnog statičnog, neophodno je imati taj neki deo sajta koji će redovno da se ažurira, prosto da bi Google imao razlog i potrebu da se vraća. Da bi samim tim vraćanjem će da vas indeksira za više stranica, za više pojmova, ako ste ga kreirali i optimizovali na način na koji on voli. S druge strane, društvene mreže su svaka za sebe, ima neki svoj tip sadržaja koji voli. Instagram je eksplodirao sa video sadržajem, toliko da su naravno pokrenuli IGTV, gde opet idu te forme od ono, 10 minuta duže forme za video, gde vam je onda 1 minut u samom kao feedu, a ostatak vas šalje na televiziju. Twitter i dalje, to je ono, real time informacije, Twitter je moja omiljena društvena mreža. Svarno, ti si prva osoba koja je došla ovdje i rekla znači, da je Twitter omiljena društvena. Ni jedne druge nema, samo Twitter, znači, cool. Sve mogu, na Facebooku sam samo zato što moram, ali Twitter ne, neprikosnoven. Jer tu dobijam najviše i najrelevantnije informacije. To jeste ono, ali ako ih probereš. Brzo, konkretno, jasno, pa... Prosto mi svoje feedove kreiramo prema sopstvenom afinitetu, pratimo ljude koji želimo da pratimo, kojima verujemo i koji su na jedan ili drugi način dokazali svoj autoritet i kredibilitet. Tako da, ajde da kažem, 80% informacija koje dobijam preko Twittera su mi irelevantne i kredibilne. Tako da, tako sam prosto... Kakvi ljudi se nalaze sad tamo na Twitteru? Kako je to sve? Ja sam izašao iz Twittera skroz u potpunosti godina. Srpska scena je skroz politizowana. I to je onako to. To nema izgleda da će da se promeni. Marketingaši su sve više, koliko god s jedne strane je Facebook recimo kontradiktoran, toliko se, ljudi vraćaju u Facebooku zbog grupa. Znači, ono što su nekada bili forumi, sada su grupe na Facebooku i prosto prema tim nekim afinitetima i tipovima industrija, ljudi se skupljaju na tim grupama. Izvini, samo da te prekinem, mi smo upravo kreili grupu i zove se Klub uspeha, pošto je trenutno izradi sajt.
kad pogledate ovo emisiju, možda će već biti ovaj, živ, tako da Klub uspeha ili odite na Facebook stranicu Stepenicama uspeha i vidjet ćete tamo, verovatno će da vam izađe u preporučeno, tako da zapratite, ali tu radimo malo drugačiju komunikaciju, pravimo sadržaj više edukativnog, a kratko tipa, ovo su malo duži formati, pa kad imate vremena ogledate, a ovo dobijete brze neke ideje, tako da... Upravo govori u prilog onome što ja pričam. Na Twitteru su, sad, znači, srpska scena je ispolitizowana, svega, svačega ima. Ja sam tamo, uglavnom, komuniciram sa strancima najviše, marketingaši su tamo, business developeri, prosto neki ljudi iz sveta koje ja volim da pratim, od kojih učim, sa kojima komuniciram. Dosta njih sam preko Sparka upoznala ove regionalne konferencije unazad 5 godina, tako da prija mi ta dinamika, način komunikacije. Drugo, tematske priče, tematski četovi na Twitteru su ono jači nego ikada i tu se zaista dosta toga može naučiti. Strani brendovi, pogotovo oni koji su vezani za SEO, za marketing, za biznis, redovno, nedeljno ili dvonedeljno imaju tematske razgovore koji se pod određenim hashtagom dešavaju. I to je nešto što volim da ispratim, da pokupim neke tipove iz industrije, da možda zapratim nove ljude, neke ideje dobijem, zaista, zaista jako, jako dobra stvar. Na Instagramu nema šta, mislim, tamo se kreira sadržaj koji je ono vizuelno privlačan, koji priča neku priču, ako je fotografija, mislim, prosto to se menja, kao što Facebook ima svoje algoritme i Google sa novim izmenama, tako i Instagram ima od toga da, ne znam, se koriste na jesen neki analogni filteri, ne znam, u zimskom periodu se, ne znam, pojačava ta neka bilina, ne znam, proleće i leto su ono kao eksplozija boja, do toga da, ne znam, sada je video sadržaj onako eksplodirao, ali sve više u smislu how to tutoriala, tu je Tasty onako povuko nogu i sad su svi iz koje god industrije da dolaze su u tom how to fazonu. Ono što je recimo za Instagram postalo, to sam pročitala bila negde na netu pre par meseci, pošto opada organski reach i tamo, koliko god da koristite hashtagove, opet koje koristiti, kako. S jedne strane, koliko je važno znati kakav sadržaj kreirati, toliko je važno i kako ga ispromovisati. Što se na Instagramu najviše može videti kroz to na koji način se koriste hashtagovi, brojno koliko ih stavljate u svaki opis, koliko su popularni ti sami hashtagovi. Recimo, došli ste iz modne industrije i pravite neke relevantne objave, zanimljive sve. Ako koristite hashtagove koji imaju preko 500.000 već objava, apsolutno nema vrednost za vas, nećete biti viđeni. Vi treba da gađate neke hashtagove koji su, ne znam, od 10.000 do 100-150.000 da biste imali realnu šansu da budete organski viđeni. S druge strane, stvar koju testiram je da Instagram traži da koristite njihove filtere. Koliko god da ste vi sredili s polja kojom god drugom aplikacijom svoju fotografiju, opet je potrebno malo tvikovati, što bi rekli Englezi, igrati se malo sa tim native organskom Instagram filter opcijom. Razumeš. da bi se, jer takve fotografije Instagram prepušta, odnosno brže ćete dobiti više lajkova. Ja sam to posljednjih par mjeseci testirala, a opet mi je jedna od polaznica kursa to potvrdila, da je se isto pokazalo kao tačno. Prosto da takvi, to su opet neke finese, ljudi probaju, nisam ja otkrila, nego sam eto našla na netu pre par mjeseci, neko je u nekom, na nekoj Instagram grupi na Facebooku podelio i morate stalno da osluškujete. Jednom, bilo da se bavite marketingom ili ne, da ste iz sveta biznisa, ali prosto za potrebe svog posla i promocije treba da ste u tome, morate stalno da kopate, da čitate, da tražite, jer to se menja ovako. Tako da, eto, ako do sada niste, probajte, recimo, što se tiče Instagrama, igrajte se malo sa njihovim filterima koliko, i vidite kako će da se... Koliko hashtagova je kao optimalan broj da se stavi ispod fotografije ili video objave? Do 30 ide, ali treba, opet, da su relevantni. Ne treba da se ponavljaju, jer ako ponavljate u svaku objavu iste hashtagove, to će Instagram da notifikuje sebi kao neki spam i prosto odmah neće vas puštati da...
da budete vidljivi većem broju ljudi. Tako da uvek gledajte da mnogo, sam vizual, sama fotografija, video je ono, jedan deo posla. Postavka toga i puštanje jednako teško i odgovorno i ozbiljno i važno kao i samo kreiranje tog sadržaja. Tako da, onako, da li ćete da pišete kilometar teksta ili ne, da li, mislim, sve ima svoju važnost. Znači, nemojte samo pustiti tekst, pustiti sliku bez teksta. Ako pravite video, sada je recimo preporučljivo da postoji neki, kao, Bože, kako se zove na srpskom? Titl. Titl, tako je. Da ima, prosto nikad ne znate kad i u kom momentu i na koji način ljudi koncipiraju i konzumiraju vaš sadržaj. Neko možda na poslu gleda pa neće da uključi zvuk. Prosto potrudite se da to što kreirate na najbolji mogući način bude prilagođeno vašoj publici. Da mogu da ga gledaju i bez zvuka, da mogu da ga gledaju na bilo koji način, da uvek imate, ako nemate taj titl, onda bar u opisu objasnite o čemu se radi. Drugo, kad je pre par meseci Instagram ubacio title tag opciju, znači potrudite se, ima razlog zašto je to uradio, znači opišite šta je to na toj slici što se nalazi, prosto i to je vezano za optimizaciju sadržaja unutar samog Instagrama, tako da to su neki ono... Ima super API, Google je izbacio za prepoznavanje svih jezika ovog sveta i ti popustiš svoj video i snimiš ovaj i on ti izbaci sav tekst koji si izgovorio uz jako malo procenat greške. Tako da, ono, uradit ćemo da je to transkript i ovih emisija. Tako da, ono, ako smara da sečete klip od 10 minuta da pišete one tekstove, uključite taj okačić u komentaru, imat ćete link i samo snimite kako govorite iz tog videa i to je to, pretvorit će vam u tekstualni fajl koji posle možete pretvoriti u titlu mnogo lakše nego da kucate realno. Yes. Tako da, ono, kogod je to radio zna koje su to moći. Mi smo krenuli u početku sa našim kraćim snimcima da sečemo, da ubacimo titlove, ali vremenom ono, izgubili smo tu konzistentnost. A i dobra stvar za titl je jer gluve osobe ne mogu da čuju i onda naravno da će da čitaju. Na srpskom kako reći, ja koristim reč accessibility, je jako važan i to je nešto na što treba obratiti pažnju jer ne koriste ljudi sadržaj na isti način i ne samo što se tiče zvuka, nego uopšte recimo kad je u pitanju design sajt, ne treba koristiti te neke jake boje jer opet i daltonisti koriste internet i njima prosto te neke boje su nevidljive, onda font, veličina fonta koju koristimo, neko ko je slabovid ne može sitan font da pročita, previše boldiranog italik teksta opet nije u redu, ne znam, gusti blokovi teksta, treba da postoji razmak, znači sve ima svoj razlog zašto se kreira i formatira na način na koji Google preporučuje, a opet je vezan za on-site optimizaciju. Tako da, treba poraditi na dosta. Kad smo kod formatiranja teksta, šta misliš o ovom načinu tipa rečenica dve, prazno mesto, rečenica dve, prazno mesto? To je sad postala onako praksa da ljudi pišu blogove na taj način jer se lakše čita za ljude koji inače ne bi čitali, jer kao ono kad vidiš gomilu doslovno tekstom kao klik, izađem, a ti pa ovo bar kreneš da čitaš pa ono, ako je dobro sadržaj nastaviš, ako ne ono kao malo kasnije izađeš. Pa, meni to se malo baš i ne dopada. U smislu, da, treba da postoji razmak, ali to su paragrafi. Paragraf idealno je da ima, ne znam, 3-4 rečenice, odnosno svaka misao koju obrađujete treba da bude paragraf za sebe. A ovako, jedna, dve rečenice pa razmak, prosto gubi se tok priče i onoga što želite da kažete. I to je nešto što je svojstveno opet kraćim tekstovima. Vi kada pišete, sad opet se vraćamo na samo kreiranje sadržaja, koliko god ljudi nemali vremena i mislili da ne možemo i da nam smeta tekst, ljudi vole da čitaju. I za ono što ih zanima, naći će vremena da čitaju. S druge strane, Google voli dugačke tekstove, isprovedeno je istraživanje ne znam, nekih recimo 10.000 rezultata na prvoj strani Google-a i prosek teksta koji se nalazi kao rezultat na prvih 10 strana je dužina teksta oko 1600 reči. Tako da, ako ste pogodili dobro vašu ciljnu grupu, koji su njihovi pain points, šta je to što njima treba, šta je to što pretražuju i na koji način vaš proizvod ili usluga može taj problem da im reši, i te kako će hteti da čitaju. Jer ćete vi kroz
jedan onako dugačak i detaljan tekst objasniti. Nećete raditi promociju mi smo najbolji, nego ćete objasniti detaljno na koji način to što će koristiti vaš proizvod ili uslugu njima problem rešava. Tako da tekstovi treba da budu, kad ima smisla, dugački, i onda kada su dugački, opet u tom opisivanju, svaki paragraf, pa razmak, pa a ne rečenica dve, tu ne možete da objasnite tu misao u dve rečenice, nije realno. Odnosno, ne može da bude kvalitetno urađeno. Tako da, ne volim rečenicu dve pa razmak, kao što ne volim ni blok teksta gde nema apsolutno nikakvih, ni početka, ni kraja, ali svaka misao je paragraf, paragraf je 3 do 4 rečenice, opet dužina samih rečenica treba da bude do 20 reči, jer se smatra da sve preko toga je onako teško za razumeti. I neki kao generalni savet jeste da kada pišete, iz koje god industrije da dolazite, makoliko da je profesionalna i onako vrlo specifična, pišite jezikom takvim da vas razume dete 6. i 7. razred koji čita. Bez obzira što vi mislili da, ne znam, to tako ne, da ste programer, da li ste lekar, niko ne može, znači ne pišete za vaše kolege, pišete za vašu ciljnu grupu, a to su ljudi koji koriste, koji će da vas angažuju kao lekara, koji će doći da se obrate vama, koji će vas da angažuju da im pravite sajt, ali pišite jezikom koji razumeju. Kojim, to jest, da li je potreban da kompanija ima svoj blog, i to jest, ako nije, kojim kompanijama treba blog, ajde tako da definišemo? Svim. Da. Imala sam saradnju sa jednom IT kompanijom gde smo baš radili, održala sam im trening kreiranja bloga u poslovne svrhe i to je bilo 12 programera. Znači, programerima sam držala trening kako da pišu blog. Kako je to izgledalo? Meni je bilo sjajno i oni su se zabavili jer smo posle imali neki praktični deo, zadala sam im par zadataka gde su... Još više vale zadatke prepostaje. Pa da izađu da čitaju i tako. Ja smatram da treba da imaju svi, jer ko će bolje da opiše koje su to vaše vrednosti i prednosti, u čemu se vi razlikujete od konkurencije, od vas samih. Ali ne na način ono samo promocije, ja sam najbolji, ja pa ja, nego prosto upravo to, kad pričamo o kreiranju sadržaja, o postavljanju marketing strategije, stavite se u kožu onoga kome se obraćate. Znači, nemojte iz svog ugla to raditi, nego iz ugla onoga kome treba da prodate sebe, vaš proizvod ili uslugu. I na taj način postavite i strategiju i sadržaj koji kreirate. Prosto, svi smo danas na internetu, svi danas koristimo Google, najveći deo, znači prosto ta organska pretraga je veliki potencijal da ljudi dođu do vas. Znači, pogotovo na našem tržištu, gde nema sadržaja. Znači, tu si mi dobro uvod naveo. Ranić je radio jedno istraživanje mikropreduzeća, to su preduzeća sa do 10 zaposlenih. Mm-hmm. 50% njih nema apsolutno nikakvo prisustvo na internetu. Što je s jedne strane onako izuzetno poražavajući podatak, gde smo mi onako 21. vek, vi ljudi niste prisutni na internetu. Znači, kao da vas nema. S druge strane, to je velika prilika za nas ostale koji jesmo, da se pozicioniramo, da dođemo na tu prvu stranu Google-a daleko lakše nego što je to recimo na zapadu slučaju, gde je ona prezasićenost jako velika. Tako da, kad već znamo da postoji ta velika, velika ono, širina prostora da se pozicioniramo, zašto ne iskoristiti? Edukujte ljude, navodite sve te neke benefite koje imate, radite upoređivanja, čak što da ne treba bežati od toga da ne znam što. Ako znate da ste bolji, realno imate pokazati da ste bolji, pa zašto ne napraviti? I eto, moment za kao viralni trigger, što da ne, ko je kod nas još radio da se poredi sa konkurencijom i da još javno priča o tom i kao, ajmo da... Zašto da ne? Zašto da ne? Mislim, potpuno je okej. Okay. Ja mislim da je to skroz okej. Okay. Sam primjer koliko ovde nema konkurencije, jer možete odraditi odmah. Otvorite novi tab na YouTube-u, sad pored ovog našeg, nemojte da gasite ovaj. Otvorite novi tab, ukucajte kako biti prvi na Google. Ako izađe naša epizoda tu, onda vam je sve jasno. Ako ne izađe, onda grešim. A sad vi, evo, upišite u komentaru dole da li grešim ili sam u pravu. Dobro, okej. Okay. Idemo dalje. Blog, ok, definitivno treba imati. Da li sada trebamo svi da zajašemo ovaj talas video što je uhvatio celo manji internet i da li trebamo da ga iskoristimo? I tipa, da li je ok snimati telefonom ceo taj, pošto
nemaju svi profi opremu s kojom barataju ili je možda skupo angažovati agenciju. Da. To je debata koju ja vodim u kući sa svojim suprugom, na primer, što se tiče videa. Odlično, onda si spremna. ja nisam, znači, samo zato što svi to rade, ne morate i vi da radite, makoliko ovaj, meni od kuće još poleti. Snimi video, puštaj sebe, pričaj, prosto nekom ne, od toga da nekom ne leži, da neko nije za to, da ako vam je... Ako ste vi, vaš biznis, posao, proizvod, usluga relevantni i ima smisla da to što radite, prikažete kroz video sadržaj, cool, super, radite, ali nije, nije moranje. Znači, samo zato što je to sad trend, što vam može doneti više pregleda, da li je to dovoljno da se vi angažujete ponajpre u vremenu, u organizaciji, u kreiranju scenarija, uopšte celi, da realizujete tu ideju, da li to treba. Znači, to nije nešto samo ja uzeo sam telefon i počeo sam da snimam, to treba da ima nekog smisla, treba da ima kontekst neki. Što se tiče opreme, apsolutno nije ne treba vam ono, skupocena oprema nikakva. U 90% slučajeva telefon vrši posao više nego odlično. Opet, tu je stvar konteksta i vaše poruke. Nije kvalitet videa ono što ćete vi da prodate, osim ako se ne bavite foto i video opremom, pa vam je bitno, ali vaša poruka koju imate, ti neki benefiti, to je bitno. Način na koji ćete vi da to prezentirate, a ne oprema koju koristite. Da, pogotovo Nenad Pantelić, ovaj naš gost je spomenuo da... Pozdrav, Nenadu. Kao, ok, kao ono, hoćete da optimizujete sajt da bude prvi na Googlu, da, to jest kao tu stranicu bude prva za te ključne reči koje ubacite, kao i fokusirate se da li će crtica stajati gore, dole, da li će tekst biti ovoliko neki, kao ne, kao fokus je na sadržaju, tome šta da. Piše, da li ti daješ da jednostavnom čoveku. Ako je kratak tekst i dao si mu to što je tražio, to je to, znači, da. koji optimizacija će da te pobedi u tome. Sadržaj, ono što je glavno, da, jer sad ljudi, dobro ste me podsjetio, kad kreirate sadržaj, ne kreirate ga za Google, nego ga kreirate za ljude koji koriste taj Google ili bilo koji drugi pretraživač, isto se odnosi i na društvene mreže. Vi ne kreirate sadržaj za te mreže, za Instagram, što je sad popularno imati video, nego za ljude koji su na tom Instagramu. No. Tako da, nema tu, ne znam, optimizacija je da prevariš alat, da prevariš, ne znam, browser ili društvenu mrežu. Ne, nego je optimizacija da kreiraš upravo sadržaj na onaj način na koji ljudi koji koriste taj alat, taj browser, tu društvenu mrežu, konzumiraju sadržaj. Tako da, to je to. Nema tu sad pišem za ili, nego pišeš sve za ljude po pravilima koje je zadata društvena mreža ili pretraživač ti zada. Za ono što znamo i koliko znamo. Definitivno. Prodaja, nismo se takli prodaja, ali da pričamo malo o tome. Kako prodavati stvari preko interneta? Od nas nikako. Šali se. Daj mi konkretno. Ajde ovoj shopove da pokrijemo, pošto to je trenutno poslo aktualno, ljudima bi značile informacije kako prodati nešto putem online shopa u Srbiji. Ajde kao da ne idemo dalje, jer ljudi koji rade dalje znaju kako funkcionišu uplate, isplate preko inostranstva, ali hajde da se baziramo na domaćem tržištu. Tipa, otvorili smo shop domaćih radova, imamo neke stvari koje radimo kod kuće, sami sa drugarima i to želimo da prodamo preko interneta. Da li nam treba sajt, da li možemo to raditi preko Instagrama, da li kao... Trebamo da plaćamo reklame i koji tip tih reklama treba da bude? U principu, ono što je kod nas jako karakteristično, kad je u pitanju online prodaja, svi to rade preko Facebooka i Instagrama, bez da imaju sajt. Što nije dobro. Mislim, vrši posao i ljudi žive i zarađuju od toga, ali to nije dobro prosto iz razloga što to nisu vaši mediji i znači vi ćete uložiti silne neke pare u reklamiranje, što od boostovanja, što preko ads menadžera targetirati ljude koji su vam ciljna grupa da njima prodate, da ih konvertujete, ali prosto šta se dešava kada se promene pravila igre? I vi ste spucali gomilu i novca i vremena i energije u nešto što može preko noći da vam se sruši ili da vas konkurencija prijavi. Jer mislim, koliko god, a da ne ulazimo opet u te... Posluje se u nekoj sivoj zoni. I dok
niko ne, nas ne dira još uvek, ali konkurencija može da vas prijavi tom istom Facebooku, tom istom Instagramu i da prosto ostanete bez svega što ste radili. Zato ja uvek savjetujem, jeste skuplje, ali je za vas daleko legitimnije, legalnije i bezbednije da imate ovaj svoj sajt i da promociju onda radite legitimno preko društvenih mreža, ali uvek im preporučujem da se radi sajt. Treba legalizovati to. Pa treba legalizovati. Bili smo kod Minića na konferenciji o pojačalo druženju. Baš su bili predstavnici iz vlade i pričali su kao, ok, kao, za sada znamo, nismo mi slepi, znamo šta se dešava. Trenutno nemamo sistem kao koji bi sad to sredio ovako u jednom koraku, ali tipa kao, beležimo svakog. To je rekao kao, sistem, kao, nije kao ono, odradiš jedan, dve, kao, jednom kada odradiš to u sistemu si da si odradio. E sad, kada bude krenuo zakon, ono kao, ajde da vidimo ko je to radio sve. Mislim, pogotovo kupujem, prodajem, ono, šta se tu dešava? Ja ne znam ko od mog društva kupuje da ode u radnju i da kupi sad, naprimjer, trebamo računar. Ne, to se kupi ogromne cifre novca preko kupujem, prodajem, što kao, okej, okay, svi mi te volimo, kao, ajde bar, kao, napravi legalno, mislim, znaš, kao, i tim kompanijama nima interesa, ono, kao, okej, okay, kao, što sad ja moram da platim silni porez, da platim zaposlene, kada ovi ljudi, ono, švercu iz Mađarske, ono, kao gomila stvari. Tako neke stvari. Čak i na pijaci kada odeš da kupiš, ti ljudi plate tezgu pa da. Iznesu tu robu. Prosto, ja sam apsolutno za to, uvesti sve u te bele tokove, ali s druge strane treba i omogućiti da to što smo svi ušli u te bele tokove ne bude skidanje kože s leđa, nego da prosto bude racionalnije malo i prizemnije, a ne ovako kako je sada. To je uvijek taj neki jaz, ono, kao, trebalo bi, ali nije, hoćemo, ali ne može, kako god. Tako da, ja, naravno, mi vidimo, vide i državni aparati, svakako je za pohvalu. Meni je sjajno koliko smo mi kreativni ljudi i koliko toga imamo da ponudimo. Samo još s druge strane da nam se država nađe tu da otvori prostor da to može da bude u legalnim tokovima onako kako treba. Jer što se tiče recimo kupujem prodajem, ja nikad nisam ništa kupila tamo. Apsolutno, da li mislim cijena grupa što ga, nikad ništa nisam ni tražila. Online kupovine kad radim, to je uglavnom Amazon za knjige i naučena na AliExpress, pogledam to je sad 11.11. kad dođe gomilu od mamipara koje ničemu ne služe, dobro si me posetila. Zanimljive i tako. 11.11. svi da ste otišli na AliExpress, da ste kupili šta vam treba. I sve je na to je maksimalnim popustima. Popust 70% stvari, ono, najrazličitih stvari ikada, ono, šta god vam pada napad, imate tamo za još na dodatnih 70% popust. Da. Tako da je to ludilo jedno koje treba iskoristiti. I kad kupujete, uvek gledajte, definišite ono u filterima 4 zvezdice i više i besplatni shipping. Da biste prosto, da se ne bi desilo da zaletite se da kupite nešto, onda vas shipping košta mnogo više nego sam proizvod koji ste uzeli. I 4 zvezdice više zato što su to onda kredibilni kup, ovaj, dobavljači i prodavci i prosto garancija da ćete dobiti ono što je sa slike. Da se vratimo na shopove u kojima smo pričali. Kakav tip sadržaja tu prolazi kada je u pitanju ako najviše se bavimo prodajom? Da li nju radimo kroz neki storytelling, kroz sadržaj ili možemo pucati direktno na prodaju kao kupi ovo, klikni ovde? Pa može, ali opet treba i kroz, tu se radi, ajde da kažemo mini storytelling, kroz opis proizvoda. Tu možete biti kreativni. A opet kupujem, prodajem, ima tih nekih usera koji onako baš... Da, vole da se raspišu i različitim metodama se bavaju. I to je skroz okej. Okay. Nekad možda prosto na taj način mogu da dođu kupci do vas, jer što ste vi, opet, i to je marketing moment, što ste kreativniji u tom nekom opisu svojih proizvoda, to je shareability veći i prosto više ljudi će saznati za vas, čuti, možda neko ko ne bi razmišljao da kupi, će kupiti, jer ste mu zapali za oko na taj način. Tako da da, mislim, zašto da ne? Ne treba biti ono šablonski, samo nalepite sliku proizvoda, kupi se, ajde objasnite, kako god, kroz zezanje ili kroz ozbiljnu priču, ali objasnite, dajte i tu neku dodatnu vrednost. Naravno, svi smo mi došli da kupimo nešto, ali ako, ne znam, sad ide zima, prošle zime smo imali onaj kijamet, ja nisam mogla nigde da kupim recimo nepropusne čizme. I sad ide zima i ja ću prvo da tražim gde mogu da kupim nepropusne čizme,
I hoću da mi se dođem, kliknem na sajt, dopadne mi se slika u opisu, hoću da znam da li su stvarno te čizme nepropusne, navedite da li su za suvo vreme, za sneg, za kišu. Prosto to su neke informacije koje će mi pomoći da se odlučim da li ću da kupim odmah, odmah online ili ću da pozovem i da odem da probam pa onda da kupim. Prosto treba imati neko parče relevantnog teksta da bi na taj način opet povećali tu konverziju i mogućnost za kupovinu. Primetio sam dosta da mnogo bolje ide prodaja ukoliko dočaraš korisniku kako izgleda to kada on kupi taj proizvod. I to je sad postala glavna fora, pogotovo sa videom ti sadržajem, da ti onako od trenutka otpakivanja proizvoda, onako se napriš kao fantazija cijelo, fantazija cijelo napriš ono kao, wow, osjećam se fantastično. Kao, da, ono, toliko se osjećam fantastično, a bukvalno bez reči, to je samo ono kao neke momenti koji. Evo, na primjer, Apple sad što je izbacio za ove nove njihove sluške. Ono, baš sam gledao reklamu i kao gledam, bukvalno samo su dočarili bez jedne reči da ožive slušanje muzike. I onda su pustili najkvalitetniji, najsurrealan zvuk. Kad pustiš na 5.1, to je ono kao vrh. I plus sama onako kao jedan čovjek u fokusu koji izđusku svoju omiljenu muziku i to je to kao. I ne treba reći, ne treba ono. Po neki put je to dovoljno, sad zavisi kako želi ko da se komunicira na koji način. Hteo sam sad da pređemo malo na druge stvari. Ti dosta držiš svoje radionice, predeš na konferencijama. Kako si postala tako dobar predavač? Ja kada sam gledao tvoje predavanje, to je onako čisto, glatko, jasno, malo kao bez suvišnih reči. Hvala bih ja da imam tebe što ime naprijed nauči da se kako to radiš. Hvala ti na tome. Da, ja od 2014. Profesija, 2014. je bila godina kada sam počela sa konferencijama pa predavanjima i evo sada 5 godina kasnije, ono što mogu da kažem, pre svega ja nikad ne mislim da sam ono 100% dobra. I uvek, koliko god, a sad je to već na stotine predavanja sam održala, što kod nas, što po Evropi, uvek mislim i znam da mogu bolje i nikad nisam 100% zadovoljna i uvek me uhvati neka trema, onako nekad se ono odsečem i onda se desi svaki put da kada sam najnespremnija, kada mislim da sam najnespremnija, da tad što se kaže, što mladi kažu, pokidam. To, to je ta reč. Da. Pa, pričam iz iskustva, pričam iz onoga što radim, iz onoga što sam naučila i kad pričate onome o čemu znate, a opet isto se odnosi i na kreiranje sadržaja i na postavljanje strategije, ako dobro vladate materijom, a tu je da biste vladali materijom potrebna, sad pravim preskakanje, SWOT analiza, jer bez nje ne možete da vladate materijom i da znate gde su vam ono propusti, gde ste jaki, gde slabi, isto i za predavanja. Ne možeš ti da budeš dobar ako tuđu priču pričaš, ako si pročitao 2-3 knjige i 3-4 članka i sad sam ja stručnjak i ja ću sad vama da prodam svoje znanje. Znači, to je šuplje, to ne može, prosto morate da vladate tematikom jednom, dve, tri, koliko god, da zaista vladate i da se bavite time, da biste onda to što radite i dalje delite drugima, imalo smisla, imalo neku vrednost. I ja iz tog polazišta uvek krećem i prosto na svim svojim predavanjima i radionicama radim i predajem i delim ono što sam sama prošla. Ja kad sam počinjala svoj put, tad zaista nije bilo, mislim, 2005-2006, pa sajtovi, ne znam, pokretanje nečeg svog je bilo misao imenica. Da, pokretali su, ono, tradicionalni mediji su imali digital kao, ono, pridruženi član. Tako da, i agencije su imali kao digital, čisto da bi dobili te klijente, ono kao da ne bih izgubili zbog digitala, kao okej, aj skupljamo lajkove. Da, i početku to je bio digital, tako smo zvali digital, ono kao, socijalne mreže. Znači, danas kad čujete nekog ko kaže socijalne mreže, znajte da to apsolutno nema to od profesionalizma. Ili ko vam kaže SEO optimizacija, isto to ne može da bude profesionalac jer je SEO, Search Engine Optimization, o je već optimizacija. Tako da, i ako vam kažu, ma mi to radimo zbog Google, zbog pretrage, ljudi tako kucaju, ne, to nije prosto, ajmo se priznati malo, kao,
pametni, tako da... E, imam objavu jednu, ukačio sam pre par godina, sećam se, svaki put kada kaže socijalna mreža, jedna maca umre i stavio se neku macu koja plače. Morao sam to da ukačim, to je bilo jače, ne. Znači, kad god negde vidim, čujem, pročitam socijalne mreže, znači, skoro nikad se ne zaustavim da ne odreagujem. To mi je ono kao trigger da uvek moram kao, ajmo ljudi, nemojte... Treba da nosiš one gumeni, one što da čekić da tučeš ljudi i da piše njemu socijalne mreže, svaki to sting. Da, da, da. Tako da krećeš od sebe, od onoga što znaš i ne možeš... Se pripremaš ti za konferenciju, sedemiš ispred ogledala i da kažeš, ok, sad ću dovežem 3 sata ovaj govor, ali imaš tih momenta ili ti dolazi prirodno? Imala sam na početku, i to dosta, i to ne samo pred ogledalom, nego ono što nikako ne volim da se snimam, snimala sam se prosto da bi videla gestikulaciju, mimiku lica, da li koristim neke poštapalice, i to je skroz okej. Okay. Prosto na taj način radimo svi na sebi i unapređujemo se. Vremenom, prosto negde sam i, prosto mi je uzrečica postala, evo još primećujem, u zavisnosti koji tip predavanja držim, negde me pozivaju i po više puta, onda ako držim slično ili srodno predavanje, manje mi vremena treba da se pripremim. Radionice tipske koje držim, pripremam se u smislu da istražujem neke relevantne primere ili pratim trendove pa da unesem nove alate, neke opcije, to da, ali gro stvari sam već onako kroz iskustvo prošla i to mi je pomoglo da recimo kad su mi neke novi pozivi, nove konferencije, predavanja, da se lakše onako i pripremim i spremim i manje mi sve vremena treba za organizaciju svega toga i za ono, postavljanje prezentacije. Na početku sam, recimo 2015. slušala jedno predavanje gde je čovjek rekao da za kvalitetnu prezentaciju i predavanje trebaš da se pripremaš 2 meseca. Znači, to mi je onako bilo naučna fantastika, što da radim 2 meseca, da zaista nema potrebe. Ako dobro vladate materijom o kojoj treba da pričate, znači, nedelju, 2 dana, u dva navrata mi se desilo da na dan predavanja, i to su predavanja od po 4 sata, to jutro sednem i napravim, potpuno promenim ono što sam mislila da pričam. I da, ono, bukvalno neposredno pred predavanje sastavim sve novo i da izađem do toga. Pred 20 ljudi održim trening, predavanje, sve sa, onako, iz glave. Što je opet negde i dobro, nekad će tehnika da zakaže ili nešto, nekad možda nećete imati, u startetu mi se jednom desilo da nismo mogli da povežemo lepo računar sa projektorom, sa monitor, sa projektorom. Dešava se uvek tako neke situacije, to ne znam. I prosto nema šta, ajmo sad idemo bez toga. Ili da ne znam, negde držim predavanje gde apsolutno mi ne kažu, a ja imam kao gomilu video primjera, nema zvuka. Kako sad dočarati ljudima, tako da u tim situacijama pomaže da ono dobro znate šta radite. Pogotovo ako koristite Windows, to je definitivno moranje da zakaže nešto. Ili update, ono, najviše sam mrzao update kad zabude, nema prekidanja, to je to, mislim, vjerojatno svi znaju kako je to update-ovati Windows u sred nečeg korisnog što radiš, tako da... Kakve radionice držiš, kog tipa, koje su teme koje pokrivaš, da li ljudi mogu da se prijave na te radionice? Radionice koje držim sve su vezane za digital. SEO copywriting, odnosno kreiranje ciljenog sadržaja za web, za ljude koji koriste pretraživače. Zatim tu su radionice pisanja bloga i kreiranje bloga u poslovne svrhe. Da li nam i zašto treba poslovni blog, rekla sam da treba, je sad kako ga pokrenuti, na koji način, koje teme obrađivati, kako istraživati, znači sve je to pokriveno, uz naravno primere i uz korisne alate. Zatim je tu trening iz oblasti dizajn za nedizajnere, odnosno ako nemate budžet ili ne želite iz bilo kog razloga da angažujete dizajnera, šta je to što možete vi sami da uradite, a da kreirate vizualni sadržaj, da je ovo liči na nešto. Itekako da liči na nešto i da to bude respektabilno i da ima smisla za blogove, za sajt, za društvene mreže, znači kompletno sve da možete sami da radite. Uz to su to alati koji koriste, pored to glavno koji upisujem, tu je i nekih 10 koji pomažu konkretno društvenim mrežama i Facebooku i Instagramu i Twitteru.
Zatim tu je trening iz oblasti WordPressa u smislu kako da ga napravite za jedan dan, da možete ono sutra da krenete da realizujete svoju ideju ili da pokrenete neki svoj hobi. Bukvalno pravilnje sajtova, misliš, kroz WordPress, kroz kompletno. WordPress jeste i to je nešto što moj kolega i saradnik Sibin Grašić drži, a ja... Pozdrav za Sibina. Pozdrav za Sibina. Ja pokrivam tu content stranu i administraciju, tako da je tu gomila neki trening o storytellingu, gomila stvari koje su negde relevantne i zanimljive ljudima iz bilo koje industrije, a koji žele da se dobro pozicioniraju na internetu, na pretraživačima, na društvenim mrežama, uopšte da svoju tu neku marketing strategiju iznesu online. Možeš li nam dati neki free trial sad za emisiju, neki uvod? Neki, da kažem, ajde top 3 savjeta koje bi sada rekla da ljudi mogu da primene za svoj sadržaj na sajtu, ajde tako da kažem, pošto malo pre smo spomenuli da je sajt jedna od bitnih stvari koje trebamo imati. Kakve stvari trebamo imati na sajtu i kako treba da izgleda struktura možda sajta? Ajde, to da ovako spomene. Jedna sitnica. Da, mislim, mogu to u dve rečenice, Nat. Šta bih savjetovala svima? Prvo i osnovno, napravite, odnosno, sajt treba da bude na vašem domenu. To je osnovno. Znači, ne znam, ime brenda kroz wordpress.com ili kroz blogger.com. Ako to imate, prebacite sajt na sobstveni domen. Zakupite domen, hosting i prebacite. Imajte jednu stranicu koja će da se redovno ažurira, da bude znači dinamična. Pa nazovite blog, vesti, novosti, kako god, iz našeg ugla, potpuno je nebitno, ali vam je potrebno da imate, pored onih statičkih strana, ne znam, ko smo mi, usluge, portfolio, kontakt strana, morate da imate neku dinamičku koja će da redovno se ažurira sadržaj. I treća stvar, povežite se sa društvenim mrežama. Koliko god da ja sam kao, nisu one dobre, dobre su za promociju. Znači, olakšajte ljudima koji već dođu na vaš sajt i konzumiraju vaš sadržaj, da ga lako podele na društvene mreže, jer i generalno šta god da radite, recimo ako ste shop i imate oni kao stavi u korpu, nemojte da maltretirate ljudi da moraju da klikću na previše stvari ili da moraju previše polja da upisuju. Do 3 polja i ćao. Prosto nemojte isto tako bilo koja informacija na vašem sajtu do 3 klika da bude moguće naći, jer sve preko toga ljude zamara i otići će sa vašeg sajta, neće se vratiti. Znači, to su te neke, ajde da kažemo, osnovne stvari. Plus, naravno, što se tiče accessibility-a, povećajte font ako vam je suviše sitan. Nemojte natrpavati sajt sa previše alata i pluginova u smislu, ne znam, da li su pop-upovi, da li su da iskaču newsletteri, jer to s jedne strane usporava sajt, što opet, a spor sajt je, ne znam, visok bounce rate i to je nešto što Google onda kažnjava, neće vas lako indeksirati i, ne znam, prikazati na prvoj strani. To je opet deo tehničkog SEO-a, a s druge strane, previše tih pop-upova zamara ljude i smeta im i prosto nije pravilo dobre prakse. Koliko god neko mislio da jeste, to prosto dekoncentriše i ljudi smeta. Pogotovo što je Google sad uveo ta neka pravila user experience, kao kakav ti je doživljaj korisnika kad uđe na sajt. Ok, iskoči banner, narušio si mu doživljaj, znači... Apsolutno, prosto dekoncentriš si... Odnosi rank ispod. I on ima signale po kojima to razume, koje shvata kako izgleda sajt i to. Ok, nenapadljivi koji ne narušavaju, ali i ono. Isto koji na YouTube-u, sajt na YouTube-u biti je watch time, koliko dugo ljudi se zadržavaju na tvom videu. Tako isto i na Google, koliko ljudi se zadržavaju čitajući taj tekstom, da li je relevantan, ili tipa, ok, možda je pogodio na prvu, vidjet će prvi, drugi, treći, pa ovo se stalno dešava, znači ovo je dobra stvar i to je bilo prosto, znači uvek je ono, na krajnjem korisniku, fokus, i to je od uvek djela. Kako ljudi mogu da se prijave na tvoje radionice, kako da te kontaktiraju? Sites extendedskills.rs, tu je izlistan... Ostavit ćemo i link u komentarima. Ili na društvenim mrežama Ivana Ćirković, potražite me, živim na Twitteru, što baš porodica ne voli previše. Ili Extended Skills ili Ivana Ćirković, gde god me nađete. Sve informacije i datumi o održavanju radionice se nalaze na sajtu.
Super. Hajde za kraj da pričamo malo o uspehu, pošto uvek volim sa našim gostima. Zapravo, ajde ovako, krenuli smo ranije da radimo emisije tipa samo uspehu i to nam je bila zamisao. I međutim, kao, okej, okay, kao, ljudi vole da slušaju priču o uspehu, ali kao, korisnije da čuju neki praktični savjet kao što je ovo sad bilo. I sada se je promenio fokus, ako bi kričao onome što ja volim, to bi trajalo satima, a mi nemamo toliko. Sad moramo da pletimo po ovim temama jer vi to tako volite da radite. I ono kao kreira sadržaj za krajnjeg korisnika, evo sadržaj. Tako da, ajde malo da pričamo o uspehu. Šta je za tebe uspeh? Šta smatraš pod uspehom zapravo? Kakva duboka tema, jesam sigurna da nisam psiholog. Jednim od uspeha smatram to što sam od hobija, od nečega što mi je bilo usputno, napravila sebi posao i profesiju i agenciju. To smatram ogromnim uspehom jer zaista ja kad sam kretala, ali mi je trebalo dugo da sebi priznam i da mogu onda da verbalizujem, da pričam javno o tome, jer nisam neko ko voli da, ne znam, da o sebi pričam hvalospeve, ali realno, znači 2005. sam se upustila u sve ovo i od nečega što je zaista bio hobi, neka dodatna zanimacija mimo posla, dece, porodice, pretvorila sam u prvo, znači, jedan ozbiljan sajt koji funkcioniše od 2008. godine u pitanju organ vlasti, preko kojeg sam naučila sve ovo što znam danas i koji mi je pomogao da se profilišem u digitalnom svetu. Zatim, kroz njega sam počela da radim i freelancing, sve to vuklo da se dodatno edukujem. Prosto, ideja koja mi je onako jako zanimljivo došla, me je podstakla da idem dalje, da iz nečega, znači ja sam radila kao sekretarica u firmi, apsolutno deseta neka stvar, gomilu poslova sam promenila, znači od, ne znam, hostese preko sekretarice, poslovnog asistenta, ono, totalno nevezano, znači krenula sam, da ne pričam da sam radila po buticima, po kafićima, znači totalno drugi svet, i onda sam ušla u nešto što me onako vrlo zaintrigiralo i krenula da čeprkam, da radim. To je bilo vreme dial-upa. Starije generacije se sećaju koliko je to bilo onako naporno i skoro nemoguće raditi po tim uslovima, ali eto, uspela sam da, eto, danas 2019. imam agenciju koja posluje od 2015. godine i da onako sam uspela da kroz svoj rad na sebi i sa klijentima, imam klijente iz zemlje, iz inostranstva, i male i velike, i da kod svoje dece vidim očima ponos, da mama radi, ne, da je mama direktor svoje kompanije, što je njima u glavama nešto kao wow, do toga da Bože zdravlja će i oni, kako budu stasavali, raditi sa mnom, jer svaki na svoj način ima interesovanja, najstariji zanima ga i programiranje, ovi srednji je fenomenalan u fotografiji, ovaj mali opet i on hoće nešto tu da programira, pa, znači 6,5 godina pravi video u InShotu, pa se, znači, prosto to mi je uspeh, to smatram uspehom, pored naravno troje dece koje imam i porodice, znači, za mene je to uspeh. Uspeš da izbalansiraš, ove, to sam sad tela da te pita. Pa, troje dece, biznis i klijenti, kao, evo, dođeš kući na kraju dana i kao... misliš, ne izlazim iz kuće. Pošto digital je moje polje, jel, interesovanje i posla, kad smo pokrenuli agenciju, bukvalno smo jako kratak period imali fizički neku kancelariju i shvatili da za tim nema potrebe, jer mi nemamo neki OPP proizvod koji nudimo i nema zaista onako iluzorno trošiti novac na neki prostor, svi mi radimo od kuće ili od gde god se nalazili. Podmirujem, meni je ovakva vrsta posla i agencije koju vodimo, na butik agencija, donelo to da mogu da budem više u svoju decu, da mogu sama sebi da odredim kad ću da radim, koliko, na koji način. I mislim da manje više uspevam u tome da podmirim. Jedino gde omanem, kuća je u večitom haosu. Tako da nešto mora da trpi, to je kuća, i što recimo ja možda spavam manje nego što bi trebalo, ali dobro, dok me on kao... Negde mora da se... Negde mora da se nešto, jeli, trpi, tako da to je ono, nedostatak sna i kuća u haosu, ali može se.
Može se. Može. To je bitno. Reci mi još samo, eto, za kraj zvanično, knjige koje voliš, autore knjige koje voliš, može tako, može i podcaste, može sajtove koje čitaš, mislim, sve što te inspiriše. Šta bi potela sa ovim ljudima koji gledaju, da i oni pogledaju nešto interesantno? Knjige, pokušala sam da se onako bacim detaljnije, pošto zbog prirode posla moramo stalno i da učimo i da čitamo i da... David Burse, njega preporučujem, on mi je bio nedavno ovde u Beogradu, njegova izdanja su onako kvalitetna, ali nekako zbog svega koliko sam prisutna online i u poslu, ono što me u poslednje vreme ispunjava da čitam, to je neko lakše štivo, odnosno to je sad novi kao trend, insta poezija. Tako da sam nabasala pre, recimo, nekih godinu i po dana na jednog momka koji se naziva, sebe naziva Atticus. Mislim da je Amerikanac, znači identitet mu se ne zna, ali je čovjek izbacio tri knjige poezije. Možete preko Amazona da kupite i vrlo su ovako pristupačne. Nekad kad imaju sniženja, čak sve tri možete za recimo $35 da kupite. I ja, mene to opušta. Rupi Kaur, njene ove knjige poezije volim da čitam, tako da to mi je nešto što onako prija mom senzibilitetu i opušta me i potpuno je drugačije iz ove sfere poslovanja kojom se bavim. Što se tiče podcasta, opet, sad je trend, svi su u podcastima i to treba čitati, slušati, pošto je, prati neki deo teksta, sve to. Ono što uspem, ne slušam koliko bi trebalo, pogotovo ne strance, ali uspem da odslušam tebe, znači stepenica, ali zaista stepenica uspeha, volim da ispratim. Poslednje što je na mene najviše ostavilo utisak je naravno Nenad Pantelić, mislim njega u svakom slučaju volim da ispratim, i naravno Minićevo pojačalo. I svaki put se registrujem da odem i fizički budem, i svaki put, evo pet puta do sada mi se nešto ispriči da nisam mogla, ovo poslednje što je bilo o kreiranju sadržaja, što je meni ono negde najrelevantnije, znači bukvalno me oborio virus i nije bilo šanse da ustanem da dođem, što mi je žao, ali eto, znači da kažem, ajde na stranu stranci, ali stepenicama uspeha i pojačalo su dva podcasta koja definitivno, ne sad što sam ja tu kod tebe, nego zaista pružate dobru vrednost i širinu interesovanja da svako može da pronađe nešto za sebe. Definitivno, u ovih sad dva koliko razgovaramo, zavisi kakav je intervju, kog tipa, stvarno mogu ljudi da pronađu neke stvari koje možda nisu razmišljali o tome ili, ok, ne možeš da dobiješ sve informacije slušajući sad dva, ali definitivno možeš da saznaš nešto što nisi znao i da kreneš da kopaš u tom pravcu. Su nešto iskristališi. Mi smo možda ono kao neki moderni TEDx u malo dužoj, mnogo dužoj varijanti. Kod njih je ono format 15 minuta, kod nas je format ono, malo, dok nas ne izbaci iz hotela. Tako da, hvala ti na izuzetnom druženju, hvala ti na svim informacijama koje si podelila sa ljudima. Definitivno treba obratiti pažnje i na sadržaj i na svoj sajt, da ne bude samo sve na društvenim mrežama. Mi se vidimo, kao i ostalom, sledeće nedelje u isto vreme, na isto mesto. U komentarima ću ostaviti linkove o kojima smo pričali, a vi umeđu vremenu kliknite na ono dugme subscribe i ono zvonce pored, kako biste dobili obaveštenje o našim novim emisijama, i eventualno posetite novi sajt koji je izradi, verovatno će biti gotov pre nego što završimo, ali to je to. Hvala ti na druženju. Hvala na pozivu i hvala vama na gledanju. Ako imate bilo kakva pitanja, sugestije, potražite me online ili putem linka koji će Marko ostaviti. Ostavit ću dole u komentarima. Da. Ništa, to je to. Prijetno, čao. Ćao. Ej ljudi, super što ste ostali do kraja, baš za vas imamo nešto super za vas, pa ne znam da li Ivana hoće da vam kaže, možda i neće, ne znam, možda ne želi da podeli informaciju. Hoću, hvala vam što ste ostali do kraja, time ste osigurali učešće u random.org odabiru za besplatnog polaznika mog sledećeg SEO copywriting treninga koji se održava 30. novembra u Beogradu. Da biste učestvovali u tome, potrebno je samo da ostavite komentar, kako smo rekli da bude šifra. Pa ajde, ostavite komentar, idemo do kraja. Da. Pošto ste vi jedini koji se ostali do kraja i vas želimo da ispoštujemo, ostavite dole u komentaru, idemo do kraja. Nešto napišite.
napišite i dodajte idemo do kraja i svi ti komentari koji budu imali tu šifru učestvuju u random orb izvlačenju i mi ćemo nakon toga objaviti ko je srećni dobitnik i na kraju ću vam onda ja poslati podatke gde se održava radionica, u kom vremenu i to je to. Vidimo se 30. novembra. Vidimo se i samo da kažem, super ste. Ćao. Ćao. Peace.